ovo je jedna polusezona završena. Ja sam rekao igračima svaku ko nije, nama ne treba nezadovoljan igrač. Mi ćemo napraviti ili smo već jednu rekapitulaciju ove polusezone napravili. Naravno da nije to konačan stav, ali znamo nešto što treba uraditi na dovođenju i jačanju. Neki igrači sigurno će biti slobodni što se tiče svojih obaveza, jer klub mora da ide dalje, mora da se traži iskorak više. Prema tome, u tom kontekstu ćemo i raditi ovaj prelazni rok. Znači, od nekih igrača se naravno moramo oprostiti, jer po proceni neke stvari oni nisu ni odradili, ni možda zadovoljili u ovom delu kriterijima o kojem pričamo kad je seniorska ekipa u pitanju. Pravimo manevarski prostor za ove talentovane igrače o kojima sad ovde govorim. Znači, zašto bi neki igrači ovde sedeli sa malim brojem minuta, a nisu odavde, zauzimali mesto nekim momcima koji mogu da popune tu minutažu, a iz ovog grada su i iz ove škole su. Ja sam naveo Željka Dimitrova kao momka koji je iskoristio jedan deo prilike za koju je šansu dobio i imao. Ima tu i dosta tih momaka koji su u potencijalu, u perspektivi možda dobri i kvalitetni igrači koji trebaju da ponesu dres ovog kluba.